sa nama je Desa Bastić. E sada, po čemu si ti specifična, jeste, nije da ličiš na Afrikanku, ali živiš u Africi i sada ova odeća na tebi nekako i podsjeća i ukazuje na to. Tako je, oni vole ovako žive boje i haljinice, tako da sam se ja obukla u tom stilu. A ovdje nisi sama, ovdje imamo još nekoga. Tako je, ovdje je budući dečak. Jel? Da, da. Za mjesec dana. Za mjesec dana, bravo, svaka ti čast. Imamo ime, hoće biti naše ili... Ne znamo još srpsko ime, ali da, živeće u Africi. Živeće u Africi. E sada, ti nam spremaš jedno jelo, pa dok ti budeš spremala, mi ćemo i pričati malo o tvojom životu. Tipično afričko jelo, tako? Jeste, jedno od njihovih afričila koje možemo pripremiti u Srbiji, zato smo ga izabrali, pošto postoje dosta jela od koje se prave namirnice koje nemamo ovdje ni da kupimo. Tako da smo izabrali čorbicu ili može biti kao sos od kikirikija, a mi ćemo pripremiti čorbu od kikirikija sa piletinom. Tako da je to nešto tipično što oni vole. Dosta piletina i riba su im osnovno sa raznim sosovima i dosta jedu čorbasto. Čorbasto, ja. Čorbasto, da, to je njima glavno. Hajde onda prvo, može od batata da bi se kuvao duže. Tako je, njega ćemo prvo, znači istovremeno ćemo dinstati ili pržiti piletinu i prilog, pošto njima treba jedno 10-15 minuta. Tako da mi smo ovdje već očistili batac. Batac krompir je specifičan pošto je slatkast malo. Malo je tvrđi, jeste. On je slatkast, uglavnom se za priloge oni spremaju ili ovako batat krompir ili banane platane, tako se zovu u Gabonu. To nema ovdje, nažalost, na mnogim mjestima da se kupi, tako da smo izabrali ovo. Oni se prokuva se. Zamisli, znači i bananu jedu uz prilog. Tako, ali to je posebna vrsta banane. Znači, to nije obična banana koju kupujemo u prodavnici, nego su je platana i ona je onako tvrda i mora da se termički obradi kako bi bila jestiva. A, nije, znači nije obična. Nije, nije, nije. Dobro. Malo oprati. Sad ću da sklonim. Možemo ga ovako celog ubaciti. Njemu ne treba mnogo, iako je tvrd. Kada se oljušti, njega nakon jedno 10 minuta on već postane mek. Tako da je najbolje iseći ga nakon kuvanja 10 minuta. Dobro. Za to vreme mi ćemo također ubaciti i piletinu i to ćemo 15 minuta pržiti i iskoristiti to vreme da iseckamo naše povrće. Od povrća, evo, znači uglavnom mogu paradajz, paprika, luk, najosnovniji, oni ne stavljaju zelen, kao što kod nas pravimo supe, znači zelen, šargarepa i zelen, to ne, ali evo ovako, uglavnom paradajz, paprika, luk i to ćemo spremiti na kraju, nakon što ispržimo meso, udinstati, iskoristiti tu mast i ulje iz mesa i u tome svemu... A u tome se pravi ta čorba? U tome ćemo napraviti čorbu, ovako pripremu za čorbu, u kojoj ćemo posle dodati, pošto je čorba kikirikija, dodat ćemo našu pastu od kikirike, koju ćemo pokazati kako Afrikanke same prave, a i objasniti kako mogu gospođe kod kuće isto da naprave same. Odlično, dobro. Znači prvo ćeš da isetka što? Prvo ćemo sad isetkati paradajz i luk, papriku i sve ostalo. Otprilike si stavila dva paradajza. Dva paradajza, dve paprike. Oni inače jedu ljuto. To je otprilike dobro zbog parazita. Tako da, uglavnom su tamo ljute paprike, takozvan njihov pimon na francuskom, zato što ih otprilike spašava od parazita. A, vidiš. Da, da. Tako da, uglavnom ide i ljuta na kraju ovako jedna paprika koju i mi imamo također ovde. I to možemo, sve sad zavisi. Kod nas, ko voli ljuto, može, ko ne. Ne mora. Ne mora. Ne moramo se toliko štititi od parazita. Ne morate ovo ni mnogo sitno. A kako dece, ili oni onda jedu ljutkasto? Da, svi jedu ljuto. Svi jedu ljuto i njima je to kao kad mi zagrizamo jabuku, oni tako zagrizu ljutu papriku. Zanimljivo. Znači, ovo nam je spremno, uz to možemo i papriku. Dobro. E, a kažem, Jezal, dok seckaš, kako se zove država u kojoj živiš? Država u kojoj živimo zove se Gabon. Ona se nalazi na ekvatoru, na zapadnoj obali, na okeanu je. Tako da zato je i riba dosta popularna i riba se jede maltene uz sve. I od, naravno, ovih namirnica, sve banane, papaja, avokada, to je ono što se nalazi bukvalno na svakodnevnom meniju. Da, a kako si dospela u Gabon, u Afriku? Pa, ja sam, moj suprug je tamo radio i onda smo se mi umeđu vremenu upoznali u Srbiji kada je on igrom slučaja povredio koleno. A čime se bavi on? On je inženjer. I onda smo se mi upoznali i otišli zajedno i eto sad smo. I eto tebe tamo. I svidelo nam se, da, svidelo nam se. Kako se zove grad u tom živiš? Grad se zove Libreville, on je isto vremeni glavni grad. Čekaj, a na kojim jezikom se govori? Pa, zvanični je francuski, međutim, oni su, zbog toga što je prašuma, svako malo za seoci ima svoj
svoj jezik. Tako da, uglavnom, oni se razumeju, svaki region se razume svoj jezik, međutim, pošto je bila francuska kolonija, francuski je zvaničan. Tako da. A međusobno se razumeju? Međusobno ne. Ne? Ukoliko ne pričaju svoj jezik iz svog sela, da, da. Ozbiljno? Ne, da, jako teško, tako da su i na francuskom komuniciraju među sobom. E, znaš nešto na nekom jeziku od tih? Pa jako je teško, znam, imena jedva izgovaram, tako da ukoliko su s ovom francuskim imenima, da, ali ovako je jako... Da mi reći neko njihovo specifično. Zeng, ne znam. Da, Zeng? Jako, da, tako, jako je teško. Dobro. Jako je teško. E, znači, nakon što smo dinstamo meso, kuvamo krompir, naravno, kada budemo probali viljuškama koje je meko, to je gotovo. Ovo smo spremili, međutim, sad nam je potrebna pasta od kikirikija. Kikirikija. Da. Možemo kupiti na gotovo kikiriki puter. Ali skuplji, da. Tako je. To je skuplji, a možemo i sami da napravimo. Uglavnom, Afrikanke ispeku kikiriki, pošto kikiriki naravno tamo raste, ispeku kikiriki i ono što one rade jeste da ga oklagio melju. Oklagio? Ne blenderom? Ne blenderom. Mislim, u zadnje vreme svi mogu. Ovo zaista treba puno vremena. Evo vidite, znači koliko smo tek smrckali, a koliko treba da bi se dobilo ovako nešto. Da, da, da. Tako da ovo je proces koji dugo traje, oni to ovako rade. Međutim, nama je to malo teže. Da. Tako da mi uglavnom kikiriki stavimo u blender i po želji dodajemo ulje da bi se napravila pasta. Može ovako, može ređe, gušće, sve zavisi od ukusa. Čekaj, izvinite, da probamo ovo. Ajde, ajde. Evo, ja ću ti ajde, malo odaj, da. Otežati. Da ne bude da sam uspela iz prve. Dobro, ali jeste zanimljivo? Ide, jest, jest. Vidiš što je dobro. Nije loše. Pogotovo ako ste nervozni, uzmete i... Tako da, ukoliko... Ha! Zašto sve oklanije služi? Imate vremena kod kuće, tako je, možete i na ovaj način. Mada, moram priznati, lakše da stavim u blender. Kliknuti, da. A šta ti radiš tamo? Je li ti imaš neki posao? Pa ja sam, ovde sam imala, međutim, kako sam tamo otišla, tamo imam školu plesa, orijentalnog. Tako da i sa ostalim kolegama nastupam, oni imaju svoje afričke plesove, ja orijentalni i na raznim manifestacijama nastupamo. Tako lepo. Da, znači, da. Zabavno ti je. Zabavno mi je, jes. Čim se pusti muzika, odma se igra, pleše, ne razmišlja ni o čemu, da. Jel možemo da čujemo? Kao da nema problema uopšte. Kao da nemaju. Da, da, kao da nemaju problema, tako izgledaju. To je njihovo? To je njihovo, da, da, da. To je njihovo. Tako da se oni uvek mrdaju, igraju, tako, ne, svi. Dođi da mi pokažeš kako ide nešto njihovo. Da li bi... Ja sad ne bi mogla da... Trudna. Sad smo trudni, ne možemo mnogo da skačemo, ali da... Ovako nekako. Sve je opušteno. A sloboda. Bravo. Kažu svakako, samo ovako. Da, opušteno i slobodno. Bravo. Nama su kuvat krompirić. E, lepa im je muzika, moram da priznam. Jeste, vesela je, nije napadna, tako da... Baš mi se dopada. Odlično je. Bukvalno svi igraju, muški, ženski, na svadbama, nema, niko ne sedi. Niko ne sedi. Kad je muzika u pitanju, niko ne sedi. Još je to lepo. A muzika na svakom koraku, nije samo za slavlja. Usput idete na posao, muzika je sa strane. Stvarno? Da, da, da. Za vreme ručka, muzika i ručak. Nema... I ja. Nije ozbiljno kao u Evropi. Da. Uvijek je muzika. Volim takav temperament i takav... Tako, ja mislim da je to možda gotovo. Jeste. Ovo je gotovo. Mi ćemo sad skloniti piletinu. Dobro. Ali ćemo iskoristiti... Nema bacanja. Iskoristit ćemo... Odmah se osjećam bolje nekako, jel da? Čim... Mi smo malo zaigrali, odmah možemo i da kuvamo. Jeste. Tako je, znači dodali smo ovo, iskoristit ćemo mast i dodat ćemo naše povrće. Dobro, znači ovde su unutra. Tako je, u tome istom. To je, trebali smo prvo, nema veze, to je onako ide u čorbu. Propržiti sa sve lukom, može istovremeno, može i prvo luk i paprika, pa na kraju paradajz, ali na kraju se ispadne isto. Naravno. Dodaj ovu papričicu, molim te, ljutu, kad se već rekla. Da, to na kraju, to na kraju, da, da, ćemo samo ubaciti. I da ovdje imaš i bijeli luk, kad njega stavljaš. Tako je. Njega ćemo isto sada. Odmah. Tako je. To će se, znači, dinstati. I mi možemo upotrebiti sad, dok se ovo sve dinsta, možemo uzeti, mi ćemo, pošto ovo u principu čorba, može biti i sos, ukoliko dodate više vode čorbice, ukoliko manje vode, onda je to sos, dodat ćemo vodu,
jedno pola litre vode. Da bi olakšali sebi, možda možemo iskuvati u kuvalu. Aha, da bude vruća već. Tako je, da. Da ne bi gubili vreme, a ako ne, može se kasnije dodati. Ovde? Ne, ne tu. Dodat ćemo, posebno moramo u ovome dodati i, evo, u ovu šeticu. A, da se promeša prvo. Tako je, promješat ćemo ta dva, pa ćemo to na kraju sve sjediniti kao supicu. Mm-hmm. Evo, ovako, znači, možemo sve ovo ubaciti po ukusu. Znači, neko voli da bude više ukusa kikirikija, neko manje. Ja volim više. Više. E, onda možemo, kad smo se već potrudili... Pa to, ba, upotrebi ga. Da, ovo, iskoristimo sve. Hoću li ovu vodu? Mogu. Može, može, kako da ne. Te tako od prilike već stavljaš. Od prilike, pola litra, ja sve od prilike, ali na jedno 250 grama ove naše mase možemo dodati pola litre vode. Mhm. Ja sam uporna u obajanju. Trebalo bi ovo lepo razblažiti. Aha, sad ćeš sve to da promešaš. I to možeš štapnim mikserom da se ubrza mešanje. Može, može. Onda možda verovatno... nekad nema ni potrebe. Dobro. E, ovo nam je već udinstano zbog toga što možemo, što ćemo još dokuvati da bi, da bi sve imalo svoju... Možda ću ovdje još malo dodati vode, pošto smo ipak ubacili 250. Na kraju ćemo, možemo i to tvog dodati ako želiš. Hoću. Kad sam ga već napravila. Evo ga. Znači, tu bi sam mogla da dodam malo meda još. Tako je, malo meda, malo soli i to bi bilo to. Što se tiče... Evo, osjećam se već kao Afrikanka. Bravo. Dodajem ovde. Dodaješ. Odlično. Nakon što smo pripremili ovu bazu, dobro, mi ćemo prebaciti sve u šerpu. Gde nam je i piletina. Aha. Tako je. Na kraju dodati sol i bibera po želji. Skroz na kraju, dobro. Tako je. Vraćaš ovde? Vraćamo tu i dodajemo našu... Dodajemo našu smesu sa puterom od kikirikija. Kažem opet, ko voli tečnije kao supu može da stavi više vode, ko voli više kao sos može i sos. U, što ovo lepo miriše. I ne treba puno vremena, evo, stvarno... Da, brzo je gotovo. Brzo je gotovo. Na kraju dodati soj biber, prokrčkati, evo sad još jedno 5 minuta čisto da bi to sve... Sjedinilo se. Sjedinilo se, za to vreme možemo iseckati ovaj naš... Batat. Batat. Ega. Evo ovako. Tamo možemo da serviramo. Ide u duboke tanjire ili plitke? Može da bude dubok, da. Znači, ako je gušće, eto, nema, u plitke, ako je gušće, da. Da. Sve zavisi, ovde bi sad umesto, kažem, ovog batata, oni pržili te platane banane ili iskuvali pirinač. Mi ćemo sačekati ovo da se malo možda... To mi je zanimljivo s bananama, ohlad, moram da priznam. Nažalost, ovde nisam... Ma dobro, inako ne bi ljudi mogli da nađu, tako da džaba bi mi smo pokazali bolje ovo što imamo. Tačno, ono sa čime raspolažemo, to možemo da spremimo. Tako, jel te traže tamo da praviš neko srpsko jelo, na primjer sarme? Jao, jako je teško. Mi smo probali, ja inače kuvam kod kuće, ali sarme, pasulje nekako ne mogu na vrućini. Ne ide. Ne ide, ništa. Onda ću uzeti jedan tanjir, evo ovako. Ne ide, znači nismo, ne može, lagano mora. Sve ima svoje, zašto se u kompotne bljušta jede. Čorbasto ili riba sa prilozima. Da. Ne može nikako sarme i pasulji. Ali ponesemo mi naše srpske pršute i svi uživaju. Evo ga. Lično. Znači, tako ga isečemo, zanimljivo. Tako ga isečemo na kolutiće. Najbolje, kažem, nakon kuvanja da se lakše iseče, je tvrd. Znači, i dok se jede, isto je muzika. I dok se kuva je muzika. Uvek, uvek je muzika. Uvek je muzika i svi igraju, svi su raspoloženi, čak kada imaju problema. A svako ih ima. A svako ih ima, sve. Ni oni nisu lišeni, isto, da. Ali svi su nasmejani. Lepo. Valja klima, utiče, a i sve to. Jest, jest. Kutlača, je li tako? Može. Kutlača. Kako ovo divno miriše. Ko će da dođe da proba? E, možemo sad na kraju, evo, nakon što je gotovo, evo vidite, znači to tako da izgleda, nije možda reprezentativno, ali pravi šurbuljak. A ne, odlično. Možemo dodati kari na kraju, isto. Ćao, mikrofon, gde ti je?
Aha, brzo, brzo. Malo na kraju, onako, čisto da dodamo arome i soli i bibera. Sedi, opusti se, nećemo ti ništa. Važi. Osjećaj se kao u Africi, tako, u Gabonu. Možemo ovo da sklonimo, ovo je sve već spremno. I da bi malo bilo ljutkasto, možemo ovako na kraju da ubacimo. A tako je staviš? Da, oni njihovu tu ljutu stvar, zato što stvarno je preljuta, da tako kažem. Tako da ova naša je možda malo manje, ali eto, oni to tako na kraju ubaci da ona sama ispusti. Jo, sjajno, baš mi se dopada, bravo. Nadam se da ćete uživati. Hoćeš ti sada mu serviraš kako to već ide? Svega po malom. Ja sam htio da kažem da ovo posjeća malo na šagarepu, ali tako? Slično nešto. Slično, izgleda veće ovako kolutić, ali je ipak porodica krompira. Jeste, potpuno, potpuno. Evo, ovako ćemo vam sipati. No, dobio si mesa. Oho. Da, da. Evo, izvolite. E, čekaj, to sad ide kašika, viljuška. Može, kašika i viljuška. Jedno i drugo. Evo ti kašika za početak. Pa ćeš dobiti i viljušku. Izvoli. Ovako. Da, samo da se mi ispečete polako. Mogu i ja ovde. Slobodno. Au. Šta kažeš? Samo ću da kažem impresivno. Hvala. Kako dobro miriše. Skroz je obično. Opa, i muha, gde ćemo bez muzike? Pa ne, može da se jede bez muzike. Opa, izvolite.